Brujanje traktora radoznale očima Lišana, vesela dečja graja i neizbežna pesma odjekivali su seoskim putem iznad po svemu specifičnom ranču Pavlović. Osmeh na dečijim licima najbolje svedoči njihovom uživanju. Da se čuva priroda i kako treba da se čuvaju zalihe naše Srbije. Da ne treba zagađujemo prirodu, da treba skupljamo smeće. Kad smo se vozili traktorom i pričali na slovo na slovo. Ja mislim da smo mi posadili krušku. Meni se sviđa kako se vozimo traktorom i kako sadimo. Ja sam sadio i hranio sam životinje. Glavna atrakcija tog vikenda kada smo našim malim drugarima došli u posetu bila je šišanje ovaca i to na onaj nekadašnji starinski način. Sad je sve drugačije, mašinski se više radi, ali u suštini mi još šišamo ovako zato što nemamo i neko mnogo ovaca i tako. Ja sam malo, zašto se gica i zato što blebleće. Časovi u ekoškoli malih rendžera organizuju se svakog vikenda, a program je veoma sadržajan. Odradili smo naš prvi mjesec, u aprilu smo krenuli sa radom i mi smo prezadovoljni. Deca stvarno brzo usvajaju sve, glavnu poentu priče, čuvamo prirodu, su odmah shvatili i mislim da uživamo svi zajedno ovdje u našoj ekoškoli. Deca su već napravila svoj plastenik, imaju komposter, bave se povrtarstvom, voćarstvom, a tu su i uzgoj i briga o životinjama. Najvažnije je da u aktivnostima svi uživaju, i deca i organizatori. Glavni cilj naše školice je jednostavno da decu naučimo da žive sa prirodom, da je čuvaju, da štede za svoje i buduće generacije prije svega, a posle toga i da razviju one osnovne životne vrijednosti, humanost, drugarstvo, toleranciju, da pomognu jedni drugima i da budu snalažljivi i samostalni u svakodnevnim životnim aktivnostima, posebno onim životno praktičnim za kojima imamo malo vremena. U ekoškoli malih rendžera planiraju do kraja oktobra da organizuju više aktivnosti u prirodi, gde će se pored uređenja divljih deponija baviti i dalje edukacijom dece na temu očuvanja prirode i zaštite životne sredine.